Udruženje psihologa Novi Pazar organizovat će tokom leta brojne radionice na otvorenom za svoje korisnike. Te radionice obuhvatit će između ostalog školu plivanja, izlete na planinama, a u planu je i letovanje za 20 korisnika, rečeno je za radioteleviziju Novi Pazar u tom udruženju. Udruženje psihologa Novi Pazar ima više od 140 korisnika koji svakodnevno koriste neku od usluga ovog udruženja. Koliko im prija sve ono što ovde rade, govore i njihova iskustva. Voliš ovde da dođeš? Volim da dolazim ovde, učim matematiku, pisanje, učim da se kultovišem, da sam pismena, da sam vaspitana, da sam kulturna, volim dobre ljude. Jel voliš ove ljude koji ovde rade? Volim mnogo njih. Koga najviše? Pa Zehru volim te. Za sve korisnike tokom leta pripremljen je poseban letnji program. Eto, na primjer, planiramo da od skoro počnemo sa radionicama u prirodi, gde će deca kroz aktivnosti u prirodi moći da poboljšaju svoje psihomotorne sposobnosti. Zatim tu je i škola plivanja, koja će trajati 2 meseca i gde će naši korisnici i deca moći uz pomoć licenciranih trenera adaptivnog plivanja da poboljšaju ili da usvoje neke plivačke sposobnosti. Zatim tu je i niz jednodnevnih i višednevnih ekskurzija i izleta. Ono što skoro planiramo za nekih 10 dana biće izlet na Zlatiboru, gde će deca imati organizovanu posetu Dino parku i još nekoliko aktivnosti kako bi se njihovo vreme tamo upotpunilo. Udruženje psihologa postoji zvanično od 2014. godine, ali je poslednje 2 godine veoma aktivno u radu sa korisnicima koje čine uglavnom deca i mladi sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. Brojni su usluge socijalne zaštite koje su dostupne u ovom udruženju koje je počelo svoje usluge da realizuje i u gradovima van Novog Pazara. Usluge koje udruženje psihologa pruža su pre svega usluge socijalne zaštite, lični pratilac i personalni asistent koje se pružaju ne samo u Novom Pazaru već i u opštinama Raška, Tutin, Rača i Kula. Pored toga, tu su još usluge rani tretman sa decom sa smetnjama u razvoju, savjetodavno-terapijske i socijalno-edukativne usluge, zatim omladinsko-psihološko savjetovalište, antidiskriminacija i borba za ljudska prava, kao i radno osposobljavanje osoba iz socijalno ugroženih kategorija. Osim u ovom udruženju sa osobama sa invaliditetom, radi se još u nekoliko, jer postoji velika potreba za socijalnim uslugama različitog sadržaja, pa roditelji imaju veliki izbor gde da povedu decu i na taj način im pomognu da što kvalitetnije provedu dan.